Dobar dan, dragi gledaoci. Dobrodošli u emisiju Legende i u sport. Emisija u kojoj ćemo se bolje upoznati sa sportskim velikanima i njihovim životnim pričama. U narednim minutima pogledajte ko je moj prvi gost. Ćao Toni, dobrodošao u emisiju Legende i u sport. Zdravo, bolje te našao. Drago mi je, moram da ti kažem odmah što sam eto prvi u tvojoj emisiji i što eto probijam led. Hvala ti na tome. Kaži mi sad, kada je tvojoj karijeri došao kraj, bilo bi u redu da se vratimo na sam početak. Kako si odlučio da ćeš početi baš da se baviš fudbalom? Da, davno je to bilo, sada kada sve pogledam, ali uglavnom, kao i svi klinci kad počinju da igraju fudbal u kraju, obično ta ljubav se pojavi tako što obično ja sam sa Novog Beograda iz Blokova i obično tamo se igra ili fudbal ili košarka, tako da meni je ta eto ljubav bila prema fudbalu, da većina dece u mom kraju je bilo opredeljena za fudbal i tako je nastala ta ljubav. Posle toga kada je moj otac video da jednostavno imam da kažem talenta i ljubavi prema fudbalu, opredelio se da me upiše u fudbalski klub Bežanija, gde je to bilo i blizu naše zgrade gde smo živeli, tako da u Novom Beogradu, tako da je to nekako bio neki logičan potez. Tamo sam proveo svojih 15 godina i eto, to je neki, da kažem, malo onako kraći taj početak. Da li se sećaš svog prvog treninga? Davno je bilo, ali sigurno sam da je to kad sam počeo s nekih možda 6 ili 7 godina, kao i verovatno i sada sva deca koja počinju da igraju fudbal, verovatno taj prvi trening, to je prvo onako bude malo naravno jako, da kažem, s jedne strane neprijatno, jer ne poznaješ tu svu decu sa kojom se upoznaješ, tamo sa kojima je počinješ da igraš fudbal. Sada tačno da se setim prvog treninga ne, ali znam da je bilo mnogo dece, da je bilo jako, jako puno dece i da naravno u tom periodu nije bilo dovoljno lopti za sve nas, tako da smo morali od samog prvog dana da učimo da naučimo šta fudbal znači, da je jedna lopta samo na terenu, što je naravno kasnije to nekima i pomoglo. Ko ti je bio najveća podrška u bavljenju sporta? Pa sigurno da na početku, kad sam počeo se bavim fudbala, da kažem sad, kao što sam ti rekao, početka od tih prvih par treninga i to tačno se i ne sećam, ali sigurno da od tog samog početka da su to najviše, naravno roditelji bili najveća podrška. Kao i sve što svi klinci koji počinju se bave sportom, takođe i fudbalom, sigurno da nikome nije u razmišljenju da ćeš ti sada jednog dana možda igrati negde za neki veliki evropski klub. To je jednostavno samo pratio si tu svoju želju, tu svoju ljubav i naravno roditelji moji su uvek bili podrška. Naravno bilo je na prvom mjestu prvo škola, posle fudbal, to je uvek bilo neka i uslov za treniranje, dobre ocene i onda može trenici. Tako da sigurno da je najveća podrška na početku bila porodica. Otac i majka, naravno. Kaži mi, da li je bila neka primamljiva ponuda koju si odbio? Sigurno da kažem, kada kreneš profesionalno se baviš fudbalom, sigurno da dobijaš neke ponude koje eto u tom trenutku možda nisu izvodljive ili iz nekog razloga su neprihvatljive. Sigurno da sam ja imao sad tačno da se sad setim kako sam, da li sam imao neku primamljivu ponudu. Sigurno da sve ponude koje sam imao u karijeri što se fudbala tiče sam iskoristio i prihvatio. A naravno da na kraju karijere su bile neke eto primamljive ponude, možda nastavim da igram još fudbal, ali ja bih ipak to izdvojio u folder da nisu baš toliko bile primamljive, s obzirom da sa 38 godina ne znam koliko mogu da budu primamljive te ponude, ali bilo ih je, da.
Koje su najčešće predrasude u fudbalerima i sa kojima se ti lično susreo? Pa, dobro, sad predrasuda ima dosta, obično svi, pogotovo u fudbalerima ima raznih predrasuda, ali ono što svi naravno znamo o čemu govore i kakve su te priče, ali meni je drago da eto sam uspio da budem van tih priči u cijeloj svojoj karijeri i ono što znam sigurno je da nisam imao nikakvu mrlju, ali ono što je sigurno je da su to samo priče i da naravno mi smo svi naravno živi ljudi od krvi i mesa i svako od nas ima i privatan život i naravno pored i svog poslovnog posla, tako da svoje profesije, tako da to su sve samo predrasude, ja to ne bi shvatio sve ozbiljno, priča se mnogo svega i svačega, ali kažem ti opet, drago mi je da ja nikada nisam bio ni jednoj od tih priča i to time sam ponosan. Ti si najveći deo karijere proveo na mestu beka, nisi postizao puno golova, da li možda se setiš neke svoje najdrže utakmice i gola koji si postigao, jeste ih bilo malo, ali koji ti je bio najdrži? Da, sigurno da, naravno da moj zadatak prevashodno nije bio da postižem golove, jer naravno kao što si rekao, pozicija desnog beka je više da braniš svoj gol, ali eto, postigao sam nekih par golova, ali sigurno da jedan od dražih i lepših, hajde da kažem, to je baš bilo na ovome upravo stadionu, na onom tamo eto golu, na derbiju protiv Crvene zvezde. Nažalost, izgubili smo 2-1, ali meni je ta utakmica eto bila jedna od značajnijih, jer sam postigao gol u derbiju, što opet mislim da kad počinješ da se baviš fudbalom, mislim da ti je to san ti je da igraš za jedan od dva naša najveća kluba, a posle toga drugi san ti je da igraš da postigneš gol na derbiju, tako da eto, meni je to pošlo za nogom i sigurno da to mi je to jedan od najdražih golova koje sam postigao. To je ono što se tiče nekih lepih situacija. Sad da te pitam, da li je bilo nekih teških momenata kada si možda i poželeo da napustiš fudbal? Pa da, naravno, sigurno da ne samo u sportu, ne u fudbalu, mislim da i u životu ima naravno ne samo lepih situacija, ima sigurno i nekih situacija gde da li nisi zadovoljan svojim poslom, da li iz nekog, eto, da li neki možda nepravde ili neke nesreće, možda jednostavno želiš da prestaneš da se baviš tom profesijom. Naravno da i ja sam imao taj period gde sam razmišljao da čak i završim sa fudbalom, da batalim fudbal, da se posvetim možda nekim drugim poslom, ali da sam, mislim, to je već dosta ispričana priča, da sam se bio i dogovorio sa jednim restoranom da radim kao konobar, gde sam jednostavno bio, od malih nogu nisam navikao da sedim na klupi, i to mislim da svaki sportista jednostavno to mu nekako nije u krvi, da jednostavno ne može da se pomiri s tim da sedi na klupi. Meni je to tada bilo jako, jako čudno i da sam ja mislio da je to kraj sveta, da neće biti ništa od fudbala i da treba da se okrenem nečem drugom. Ali eto, desilo se moment gde sam ja u tom periodu kada sam se, da kažem, dogovorio za maltene drugi posao, gde postižem go za fudbalski klub Bežanija i gde jednostavno se sve okreće preko noći, gde se dešava u mojoj glavi neka promena i da kažem da, evo, bit će nešto od mene. I to je nešto što me nateralo da kasnije da nastavim da se bavim fudbalom, naravno. Kako slaviš pobede i kako se motivišeš posle nekih poraza? Pa, pobede uglavnom, mislim, nema tu nekog preteranog sad slavlja, jer mislim da pogotovo kad se baviš profesionalno nekim sportom, pogotovo fudbalom, da kažem, pobede i porazi su nekako sastavni deo iz nedelje u nedelje, tako da nemaš previše vremena za neko slavlje, ali uglavnom je to u krugu porodice, a naravno neki, ako su neki veći razlozi za slavlje, eventualno neki
kao što je bilo situacije plasmana na svjetsko prvenstvo ili nekih evropskih utakmica, sigurno da je to u krugu kluba i najbližih prijatelja. A što se tiče poraza, mislim da, naravno, niko ne voli da gubi, prosto to je jednostavno priroda svakog sportiste, da naravno niko ne želi da izgubi, ali nekad moraš. I sigurno da samo jedva čekaš da prođe taj dan, da ako uspješ da odspavaš nešto i da dođe sljedeći dan i da jednostavno, što se kaže, da okreneš sljedeći list, da se okreneš sljedeći utakmicu. Tako da onako, bukvalno mirno u sebi pokušavam da vidim svoje greške ako sam igrao tu utakmicu i naravno da što pre zaborim te poraze. Čiji ti je savjet najviše značio u karijeri i kako je on glasio, ako se osjećaš? Pa, sad... sigurno da dosta savjeta sam dobio, naravno, od trenera raznoraznih tokom karijere, jer eto, niko iz porodice moje se nije bavio sportom niti fudbalom, tako da nisam mogao da dobijem neki savjet, da kažemo, po porodične neke savjete, ali sad tačno znam da sam imao jedan samo savjet, to se sjećam da si imaš klinac, bio sad tačno bio trenera, sad kog, da ne bi sada nešto lupio, uglavnom je bilo da nikad ne odustajem, tako da to je moj isto savjet, bi bio svima, sutra mom sinu ili nekoj deci koja počinju da se bave fudbalom, da nikad ne treba odustati, i to je neki savjet koji me možda pratio kroz celu karijeru. I eto, nisam odustao, dogurao sam do kraja. E sad, da možeš da se vratiš unazad, da li bi sve uradio isto ili bi nešto promenio? A dobro, to uvek imaš kada možda nešto prođe neki period ili pogotovo sada karijera, kažeš možda sam mogao nešto da uradim bolje, možda da nisam povukao potez, možda bi bilo drugačije, šta bi bilo kad bi bilo, mislim da ništa ne bi promenio. Ne znam kako je bilo i da sam možda nešto drugo izabrao, da li bi izašlo kako je ispalo, ali uglavnom ne bi ništa promenio, zadovoljan sam kako sam karijeru imao i bukvalno, evo, iskreno ne bi ništa, ništa ne bi imao. Da li možeš da mi kažeš šta se krije iza nadimka Ivica? Pa da, to je jedna anegdota iz moje karijere, iz reprezentacije, da budem precizniji. Selektor Siniša Mihajlović je to vremenu kada je bio, uglavnom neki trening je bio gdje smo radili neke taktičke zamisli i u jednom trenutku je rekao kao desno idu sad kao Bane Ivanović, Bane kao Ivica, i sad nas je naravno bilo koliko ima igrača 30-ak otprilike i kao svi smo se ono pogledali kao ko je Ivica, kao i sad, znaš, pošto onda ide to dinamičan trening, ide sve brzo i sad ono svi pretpostavio sam to i ja, znaš, i kao ja isto idem na tu poziciju, kao i sada uglavnom radimo neke centar šuteve gdje je on konstantno nastavljao da me zove Ivica i kao ono bravo Ivice, dobar centroš Ivice, bravo Ivice, bravo Ivice, i to nastavio tako jedno narednih još par okupljanja. I sad naravno kako to ide u grupi ne samo fudbalera nego muškaraca, gdje naravno dolazi do mnogih zezanja prilikom svakog okupljanja, i tako da sam dobio taj, još par nekih igrača mi i dalje zovu tako Ivice, naravno šale radi, ali eto, to je nešto, naravno to je kasnije, poslije par okupljanja i par utakmica, selektor Siniša Mihajlović to promenio naravno, ali ne znam iz kog razloga sam ga ja asocirao na nekog Ivicu, ali eto, to je jedna anegdota da me čovjek eto prekrstio, ali naravno to je sve šala bila i jedna uspomena, jedna anegdota iz moje karijere. Znam da si imao ponude od oba večita rivala. Kaži mi, zašto si se baš odlučio za crno-bele? Ajde na ovo pitanje da ti odgovorim posle izvođenja penala, pa da vidimo da će ti odgovoriti.
Ništa, jako sam ti odbranio penal, odgovorit ću ti na pitanje. Jer hvala ti na tome. Prvi sam sagovornik, pa eto, izaći ti u susret. Da, istina je da sam imao ponudu i Crvene zvezde i Partizana u tom periodu, pričamo o periodu kad sam bio u Bežani i kada je došao taj trenutak da napravim, kako da kažem, sljedeći korak u svojoj karijeri. Obe ponude sam dobio, ali čisto je bilo iz sportskih razloga i što se tiče moje karijere, jer u tom trenutku u Crvenoj zvezdi na poziciji desnog beka igrao Dušan Basta, u Partizanu je igrao Milivoje Ćirković koji je bio već na zalasku karijere i nekako je bilo onako prirodno i logično da napravim taj potez i da odem u Partizan, što eto, nisam ni pogrešio, jer posle toga je krenula moja karijera uzlaznom putaljom, tako da nisam pogrešio. Kaži mi, čega te u malo koštalo jedno kašnjenje na avio? Vidim, dobro si se spremio za ovaj intervju. Imao sam dobre izbore. Da, ajde, ništa, da vidimo. Ajmo. Da, umalo da me košta jedno kašnjenje navijeno, to ne baš jednog velikog ugovora i to ozbiljnog kluba Borussia Dortmund. To isto je jedna od anegdoti, to je da došao je moment gde, što smo malo pređašnom pitanju i odgovoru, gde sam ti rekao da je došao moment za neki dalji korak u mojoj karijeri, to je bio Partizan. Posle Partizana jako brzo, posle godinu dana, dobijam ponudu Borussia Dortmunda i nekako mi se sve to brzo izdešavalo, konfuzija u glavi, odlazim od kuće, pakujem kofere i nekako kao idem na aerodrom u tom momentu, ne znam, ni u tom trenutku nisam znao ni put do aerodroma, ni gde treba da skrenem, tako da je totalna bila konfuzija, gde me naravno moj menadžer tadašnji Nikola Damjanac zove, gde si, ajde, avion samo što nisu zatvorili gate, gde ja onako u tom nekom ludilu pokušavam da se skoncentrišem, ali na kraju sam uspeo da stignem na avion i da potpišem ugovor sa Borussiom Dortmundom, ali eto, umalo, možda je to jedno skretanje, me je koštalo potpisa možda u Borussii Dortmundu. E sad, kao što sam ti rekao da imam dobre izbore, da vidim da li ćeš mi odgovoriti na ovo pitanje. Zbog čega si proveo veče u policijskoj stanici dok si igrao u Nemačkoj? Ajde, vidimo. Ajde, nadam se da ću ti odbraniti. Ništa, moram da ti odgovorim i na ovo pitanje. Pa da, još jedna od anegdoti. Dobro si se pripremio, moram da te pohvalim. Pa da, pošto tada dok sam igrao u Nemačkoj, još uvek su važile naravno i vize i nije bilo lako ući, da kažem, u Nemačku ako nisi zaposlena. To se naravno odnosi i na vozačku, tako je, međunarodne dozvole, vozačke dozvole, jer kao i pretpostavljam svaki Balkanac koji dođe, ma može to tako bez, što se kaže, ponaški. Ja sam naravno vozio auto na nemačke table, ali na međunarodnu dozvolu koja je mogla samo 6 meseci, ali naravno ja sam vozio malo više od 6 meseci i dešava se da jedno veče sasvim onako normalno, posle jedne večere, gde krećem kući, gde me onako rutinska neka kontrola proverava, vidi da nemam važeće papire. Naravno, sad ja tu idem kao ja sam igrač, ja sam fudbaler, ali naravno to kod Nemaca to ne prolazi. I da je ne znam nija koliko vremena objašnjavanja i njihovog ubeđivanja da mora tako po njihovim pravilima, ja odlazim u stanicu policije da naravno dam neke odgovore, ali naravno nije ništa bilo više od toga.
Posle toga sam, zahvaljujući toj situaciji, gledam u stvari sa pozitivne strane, jer sad imam nemačku vozačku dozvolu koja važi ceo život, tako da eto, da se nije desila ta situacija, ja ne bi imao sada nemačku dozvolu, tako da eto, iz te neke, da kažem, smešne situacije rodilo se nešto dobro. Da li si morao da im odneseš neki dres? Pa dobro, sad to naravno uvek svako voli, pogotovo oni su striktni što se tiče tih nekih zakona i naravno da pre toga nije važilo ništa, da li sam fudbaler, da šta god da sam, ali posle kad smo napravili neki sporazum i kada sam izašao iz stanice, naravno da je bilo poklenjena dresa, lopti, zastavica, šalova, čisto eto, neka, da i oni mene upamte po nečemu. E sad, došli smo do poslednjeg pitanja. Kaži mi, da li možeš da nam ispričaš kako izgledala proslava koju ti je supruga Dragana priredila povodom kraja karijere? Sad ćemo da vidimo. Pošto sam ti odbranio poslednji penal, zabava je bila dobra, ali detalje nećeš dobiti ovom prilikom, tako da... Pošteno. Kaži mi, kako izgleda život sportiste u penziji i na koji način provodiš vreme? Pa, ništa, trenutno ništa specijalno, još sam, da kažem, u fazi odmora od karijere i od fudbala, jer evo, nepunih meseci je prošlo, trenutno sam posvećen porodici, što volim da kažem, taksiram otprilike decu u školu, posle škole, na razne treninge, tako da uglavnom ono što nisam mogao dok sam igrao fudbal, sad previše dosta vremena imam da posvetim porodici, tako da je to sad život moj penzionerski, ali no, mislim da kada dođe jedan moment gde se budem ponovo pronašao u nečemu, to će sigurno biti nešto vezano za fudbal, a sad šta, ne mogu u ovom trenutku da ti kažem, ni ja još uvek sam ne znam, ali za sada je to. Za sada sam otac i muž koji je u penziji. I za kraj još jedno pitanje. Šta za tebe danas predstavlja fudbal? Pa... Fudbal, naravno, to je, kako sad objasniti to, naravno, jedan, da kažem, lep sport koji nije samo, ne obuhvata samo sportska dešavanja, ima dosta prijatelja, maltene svi moji prijatelji su iz sveta fudbala, tako da mislim da fudbal nije samo igra, nije samo biznis, mislim da nešto mnogo više se rađa pogotovo eto iz moje karijere, da sam ti već i rekao da imam dosta prijatelja koji su iz fudbala. Prosto jedno, fudbal je nešto što je meni, sve što imam u životu je zahvaljujući fudbalu, tako da jedna plemenita igra i jedan moj život. Toni, hvala ti što si danas bio naš gost. A hvala i vama što ste nas gledali i vidimo se u narednom izdanju emisije Legende U-Sporta na U-Planet televiziji.